pitam 35 odgovore. Da li sam malo prije rekao u bilo kom trenutku meni u krizi? A malo prije sam rekao, ne jučer prekriče. Druže, ja kad te vidim napunom tebe i nju, ja mogu samo da prođem i to je to. Vi sa mnom nemate problem. Ja imam s vama, tako je meni predstavlja.